Skidanje kukuruza sa polja se ove godine odužilo, pa su samim tim i neki poljoprivrednici kasnili sa setvom ozimih stranih žita. Iako zakasnela, ona bi mogla da se obavi, ali norma setve mora da bude veća, što znači da umesto 250 kg semena po hektaru, to mora da bude oko 300 kg. Prošle godine smo čak u ovo vreme i počinjali setvu, tako da sigurno je mnogo bolje posejati u optimalnom roku, ali ako su rešili, neka poseju, ali je preporuka znači da se ta njiva ostavi, da se seje iduće godine nešto od okopavine, da li će to da bude kukuruz, suncokret, soja, bolje nego ovako kasna setva ozimih stranih žita. Naravno, posle toga, posle skidanja kukuruza, oni koji nisu uradili, sledi zimsko duboko oranje, to je jedna od najvažnijih agrotehničkih mera, treba je obaviti što dublje, znači na 30 do 35 cm, pre toga rasturiti mineralna đubriva, nekih 250 do 300 kg mešanih đubriva, najbolje to da budu 16-ice i onda obaviti zimsko duboko oranje. Zimskim dubokim oranjem svi žetveni ostaci i mineralna đubriva uneće se u taj neki sloj od 0 do 30-35 cm. Preko zime će da se mineralizuju, đubriva će da se razloži i da budu pristupačna biljkama. Ovakvim tretiranjem zemlje tokom zime se sve padavine akumuliraju u njoj, tako da su biljke obezbeđene vlagom u proleće, kada im je to najviše potrebno.